mi stvarno radimo i dobre predstave, mislim, bez neke lažne skromnosti moje lične i samo kolektiva, bez obzira što smo to dosta brojčano smanjeni, u smislu da nemamo dovoljno ni glumaca, ni tehničkog osoblja, ali radimo kao da smo tu u punom kapacitetu. Tako da i ove predstave koje radimo, one imaju jednu posebnu dušu i više se stegnemo kad je tako situacija da ne može sve, onda može. Što ne mora da je praksa, za sada tako se nekako izdržava, ali ne znam i do kada će. Znači, što se tiče festivala, bismo spremni, evo, sutra i prestoje su igramo nas na našoj sceni, tako da je to ko nije gledao predstavu Strah može da dođe da pogleda. Sad još mogu da kažem da 11. idemo isto na festival Balkan Teatar Fest, i gore ćemo biti gosti u Dimitrovu kod naših prijatelja. A pozvali su nas i na festival, prvo izvede i predstavu u Aleksincu, tako da ćemo u novembru biti i u Aleksincu.